I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Ovo će biti žestoko. U današnjem vlogu radim nešto malo drugačije, nešto nikad nisam radio na svom YouTube kanalu. Radim reakciju na svoj video od pre 4 godine, ima čak i više. Video koji ni ja sam nisam pogledao. Nisam pogledao jer, ajde da kažem da će mi probuditi neka teška osjećanja, jer to je video iz mog perioda kada mi je bilo najteže u životu. Jednostavno kada sam snimio taj video, rekao sam ostavljam to iza sebe i nastavljam dalje da se borim, neću o tome ni pričati ni spominjati. Ali evo sada na Instagramu jedna devojka, čini mi se da se zove Verica, me spomenula u storiju, šerovala i rekla je da obavezno svi pogledaju ovaj video. Ja sam se odmah setio da to je taj video koji sam snimio, izmontirao i odmah pustio na internet, nisam ga ni pregledao. Rekao sam, ok, šta bude bit će. Tu se desilo nešto nevjerovatno što mi je promijenilo život. Kada bi me neko pitao kada mi se promijenio život na bolje, kada sam okrenuo drugi list, ja ću upravo reći taj dan kada sam izbacio taj video i kada ste mi vi pružili nevjerovatnu podršku. Video se zove Vratio sam se, za početak vlog da probijemo led. Ne znam se tačno šta sam pričao, ali pretpostavljam da se tu osjeti umor, da se osjeti razočarenje u sistemu, u druge ljude i tako dalje. To su bili periodi kad sam radio preko studentske zadruge, kada sam godinu dana radio kao portir, 12 sati sam sedeo i da nisam bio plaćen. Između ostalog neću sada dužim, ali hoću da se vratim na taj video koji nisam poslije ni spominjao, ne volim da iz toga izvlačim sažaljenje ili tako nešto. Jednostavno da se vratim i pokažem ako se možda neko prepoznaje u tom trenutku, jer sam tu bio na granici depresije i da sam se izborio. Izborio sam tako što sam krenuo da radim ono što volim i evo mogu slobodno kažem, tek prošle godine sam počeo da živim sada od ovoga. Imam dobro primanje, radim ono što volim, uživam i zaista sam srećan. Tako da ovo je neka moja tranzicija i moja neka psihička transformacija. Krećemo sa klipom, ja ću staviti ovdje sluške i krećemo. Ok, ovo su stepenice na kraju moje ulice koje vode ka tvrđavi. To je napušteni deo Petrovaradinske tvrđave. Tu sam išao trčim možda skoro pa svaki dan. Tu sam dolazio do stepenica, čuvenih stepenica, kao što rekao, koje živo znači. Ali sam pogrešio ovdje frame-a, vidite kako je mutno. Snimao sa 30, a renderova na 25. Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. Konačno novi klip. Dakle, kao što vidite, malo radim kardio. Sad je oko 7:30. Evo vidite ljudi kako sam imao dosta mekši glas, kao da imam strah. U tom periodu života sam bio onako povučen i nisam imao samopouzdanja. Bio sam uplašen. Vidite kako ne gledam u kameru, kako stalno nešto radim. Jednostavno u tom trenutku se sećam da sam samo hteo nekome da se obratim, da popričam sa nekim. U tom trenutku imao sam YouTube kanal sa otprilike možda 1000 pratilaca. To mi dosta značilo. Vi ste bukvalno učinili da od ovakvog čovjeka postanem ono što sam sad i nešto više u budućnosti. Baš sam ovih dana hteo da napravim jedan klip koji bi glasio prestajem da snimam na neko vreme, mesec, dva meseca. U posljednjem momentu sam odlučio da to ne radim iz više razloga. Hteo sam da napravim jednu malu pauzu od mjesec do dva. Trenutno sad imam dosta posla. Financijski sam oslabio, tako da moram da radim, čak i više nego inače. Tako da jedva stižem da treniram. Trening nije onako kako želim, ishrana nije baš savršena. Da, tu sam hteo bukvalno da prestanem, da se mučim i ja i roditelji, jer plaćanjem teretane i plaćanjem hrane bi pravio njima problem i sebi. I to je bilo vreme, to je bilo, da, moje vreme koje
uzaludno trošim na nešto čega nemam neki način koristi, iako sam to voleo, iako sam već u tom trenutku trenirao 10 godina, nisam vidio nikakav napredak, iako sam jako trenirao, ali toliko sam jako trenirao da ishrana nije bila ni ona minimalna potreba da se održi mišljna masa. Tako da, hteo sam napravim malu pauzu, kao što moj kolega kaže Amer, da bi strela letala daleko mora da se vrati nazad, znači da se nategne. Ili onaj drugi primer, ako na primjer igrate Super Mario, dođete do one rupe velike, morate stanete, se vratite nazad, da se zaletite kako bi prešli tu rupu. Tako da, ja sam isto mislio da imam neku prepreku. I kao što znate, imam podršku od svih vas i zato mi se javio moj drugar, ajde neću kažem njegovo ime, sa YouTube-a kolega. I rekao mi, brate, kao, čemu je problem, kao, zašto neće da snimaš više, kao, ajde, kao, javi mi, kao, daš. Taj drugar je mnogo dobar, uvijek me motivisao, pošto imamo tako sličnu finansijsku situaciju i obojica, imamo te neke trenutke kada nisam motivisani za snimanje. On je našao rešenje kako to pređe, hteo meni pomogne. Isto sam ja pre 3-4 dana otišao ovako na ovaj kardio, pošto sam počeo od skora da trčim ujutru. I to ne puno, možda 20 minuta. I ponao sam kameru i onako razbudio se, bilo mi super kardio, čovječe, nisam dugo radio kardio. Kad to što sam na masi ne mora znači da ne sam da radio kardio. Naravno ću raditi, kontam sad svaki dan u budući da ga... Evo vidite ljudi, kako sam samo jednostavno krenuo da pričam o svemu, kako sam onako motivisan. Iako su mi oči nekako kosene, humorne, ne znam da sam tada radio noćno ili šta već. Imao sam osjećaj nakon već prvih 30 sekundi da nije tu kamera i da pričam zaista nekoj osobi do kojoj je stalo to što govorim. I nekako samo sam počeo pričam i tu se otvarao malo po malo. I sad ću vidjeti što se desilo kasnije. Radim bar po 20 minuta. Ponao sam kameru i snimio sebe i poslao njemu, znači poruku, video poruku, pošto baš ja ne volim to tekstualne poruke, Facebook, tako to mislim. Koristim to, ali opet to mi je onako sve neprirodno. Najšolim kad se ljudi gledaju oči u oči, to je najiskrenije. I naravno malo sam se otvorio i rekao sam šta mi je problem, ovo ono, malo snimio kako trčim, ovo ono, isprnje sam ubacio neku muziku, Rocky Balboa, ovo ono, Eye of the Tiger. I on je vidio tu poruku, kaže, brate, ja sam jutro što odradio kardio isto, vežbao sam. Brate, kad sam vidio tvoju poruku, kako si mi poslao, brate, kao ja sam motivisao i opet sam otišao na kardio. Kao, jesi ti svestan uopšte koliko daješ motivacije ljudima i da praviš veliku grešku ako prestaneš da snimaš? No, ja sam se odmah razbudio, pogledao sam svoj snimak ponovo i vidio sam ono, i ote kao, pa super, baš kad se opustim uvijek mi izađe najbolji snimak. Tako da, to je prvi razlog zašto sam odlučio da nastavim da snimam. I to baš ovakav video, ovo je vlog, znači video u kome samo pričam i to će biti vjerojatno u narednom periodu. Svako jutro dok radim kardio, u nadi da ću nekom motivisati vas. A drugi deo razloga je to što nisam ulazio od nove godine na moju Facebook stranicu. To je bilo dosta poruka, stvarno dosta poruka. I pročitao sam sve poruke i onako baš sam se raznežio. Dobio sam jedno 15 do 20 poruka koje su bile baš onako motivacija velika. Par momaka rekao kao svaka čast, ale kao zbog tebe sam počeo treniram. Nisam pre trenirao, sad sam počeo treniram. Promenio sam način života, motivišaš me, pa me neki zovu motivacijo, kao odličan klip, kad će novi klip, ovo ono, kad će ovo, kad će ono. I onda gledam, zašto uopšte prestajem da snijem? Šta me sprečava u tome? Ništa. To što nemam para, na primjer, taj neki period, to me uopšte sprečava da upalim kameru i da kažem nešto. Mislim, ne mora uvijek da bude klip iz teretane. Može i ovako pričam, mislim, pričam, ono najbitnije je u glavi, jednostavno se tako motivišemo i to je ono što želim da prenese na vas. Jer za novu godinu bio sam kući se slavim novu godinu, rekao sam prošle godine nije mi bila baš dobra, nisam teo da slavim, jako sam imao neke pozive sa drugarima da odem. Bio sam kući s Kevom i onako, bilo mi skoro super, opustio sam se i rekao sam kakav ću da uđem u novu godinu.
morao sam neke promene da napravim, da, da budem bolji u sljedećoj godini i radim na tome i super mi je. Pored toga što sam bacio kardio, dosta i ranije ležem i ranije ustajem. I ono što najbitnije što bi savjetovao vama, koji ste, da kažem, mlađi i tek ulazite u život, da prestajete da gledate napolje, znači da zaboravite na sebe i da gledate ljude oko sebe, da gledate ko oni današnji klinici, ko ima koliki biceps, koji auto ko vozi, kakve patike ima, koji mobilni ima. To je stvarno nebitno u životu i tako nećete uopšte napredovati. Čak i suprotno. Ono što vam savjetujem da zatvorite oči i da gledate u sebe, da sebe poznate. Jer kad sebe poznate i kad vidite šta vi u stvari volite u životu, šta ne volite, šta vam prija, šta vam ne prija, bit će dosta lakše u daljem periodu. Jednostavno, svi su mi drugačiji i morate upoznati samog sebe. Gledanjem drugih ništa nećete uraditi. Tako da upoznajte sebe i moći ćete dosta toga da učinite. Naravno, zaboravite neke nebitne ljude i ljudi koji vas vole, vi volite njih. Tako da, jednostavno, ako imate devojku, pokažite da je volite, ona će sigurno vama. I bit će dosta bolja, dosta bolji odnos među vas. Ako imate mamu, ako imate brata, oca, znači, priđite im nekad i zagrlite i tako to. To je dosta bitno, ljudi su dosta stegnuti i sjećam se kad sam imao devojku preko Face-a, da je bilo kao po ljubci i naš. Imao sam osjećaj da me voli preko Face-a, preko onih poruka, preko slova, to se pokaže. Ne. Mogu samo isti status da napišem na Facebooku, ali bolje ovako kad gledam u kameru i kad to iskreno radim. Pametno me sale, pametno priče. Danas dan obožavam da šaljem audio poruke, video poruke. Ovo sve što sam rekao ovde, nisam čitao knjige tada, nisam gledao motivacione klipove, slušam savete na sve strane sad i svi ljudi koji meni daju savet ili drugima, kažu gde su to pročitali, gde su to čuli i tako dalje. U ovom trenutku gledate čovjeka koji je dosta toga naučio kroz život sa svim nekim dešavanjima koja su ga spopala i ono što se sećam i zbog čega nisam gledao ovaj klip, to je koliko sam se ja tad loše osjećao u tom periodu, koliko meni bilo teško, imao sam dosta nekih problema koji su bili izazvani nekom višom silom ili nekim drugim ljudima, ali posle kad sam počeo da snimam, kako mi se promenio život, shvatio sam koliko u stvari to bila sitnica, jer sam imao ruke, imao sam noge, bio sam zdrav, tu su roditelji, tu je brat, volim ono što radim i bukvalno smejao sam se sebi koliko u stvari sam od malog problema napravio veliki problem. Ne možete da se vidite s nekim preko telefona, to je sve fake, to je sve površinski, tako da ništa, uživajte u životu i planiram da pravim ovakve klipove, znači vlogove, malo pričamo, tako to, bit će meni lakše, a i vama, nadam se, tako da ostavite svoj komentar, ja idem da trčim, našao sam odlično mesto, u Petrovaradinu, tvrđava, dakle, ovdje je baš sjajno, mirno je i dobro je za trčanje. Ima tu neka i šumica sa stazom, tako da dolazit ću ovdje svako jutro. Ako imate neka pitanja, ja mogu da zapišem pitanje pa da odgovaram. I ono što bi najavio tamo za jedno mjesec, dva, kad sam i planirao se vratim, da ću praviti neke ozbiljnije klipove. Ozbiljnije klipove za mjesec, dva. Bio sam spreman da uhvatim pauzu od mjesec, dva, da ne treniram, da jedem šta stignem, ono klasika, uštipci dva put dnevno i to je to, mislim, to mi je bilo super u to vreme. I nisam planirao da snimam i sljedeći dan, nakon vaših komentara, sam započeo serijal koji mi je promenio život. Zbog vaših komentara, samo te spomenem i Darija, Dario Buraz, ti si ovdje prvi, dobro razmišljaš, užitak te slušati, uživaj. Neverovatan broj komentara, neverovatan. I svi ti ljudi, znači sve ih znam, koliko je bilo komentara, bilo je 80 komentara. Fantazija, nisam mogao da verujem. Za to vrijeme to je ogroman broj komentara bio. Sad želim da radim, pošto komp mi je slab, znači jako slab, internet mi je jako slab i volio bi kameru neku da kupim, novu. Tako da sad tražim neki bolji posao, pa vidjet ćemo.
Ništa, to je to. Odradite danas sve što imate i budite vredni. Ćao! Eto ljudi, pogledao sam video posle 4 godine, malo više. I nije toliko strašan za gledanje. Žao mi što ga nisam pre pogledao. Kada probudile su mi se neke emocije. Eto, poruka je jasna ovog klipa. I želim samo da spomenem da, to jest da naglasim šta sam rekao u kraju klipa, da mi je kompjuter slab, da imam slab internet. To je bio Pentium 3, u to vreme je bilo slabo. I voleo bi da imam bolju kameru, da imam hranu da treniram. I to su bile neke moje želje šta bih ja voleo, znači uslove za bolji napredak. Evo sada imam jako dobru kameru, sada imam jako brz internet, za pola sata uploadujem ceo video. I imam jako dobar kompjuter gde se izrenderuje video za 20 minuta. Tako da, ja mogu reći da sam uspeo da ostvarim te neke želje i da stvorim te neke uslove za još veći napredak. Naravno, imam još želja, to nikad neće stati i sad sam više, da kažem, siguran u to da ću uspeti kad tad. Imam velike planove, velike želje i nije bitno da li ću stići tamo ili ne, nego je bitno da uživam u tom procesu, jer meni je najbitniji proces, nije bitno dođem do cilja, neko sad da mi ostvarite neke moje sne, ne bi toliko uživo, nego taj put dolaska do tog cilja. To je to, imate vi možda neki komentar vezano za ovo, ostavite dole i vidimo se sutra. Za sutra vam spremam mega vlog, to je ono što vi najviše volite. I da najavim sutra za sve koji me prate na Patreonu da je Skype druženje, dakle posle podne ću biti na Skype-u i pričat ćemo. To je to, uživajte!